Kompanija IGB Automotive u Inđiji već 9 godina uspešno stvara više od 18 miliona proizvoda godišnje za renomirane kupce kao što su Volkswagen, Audi, BMW, Mercedes, Škoda, Opel, Nissan i drugi. Zapošljava više od 1800 ljudi i prva je po veličini broju zaposlenih i ostvarenoj realizaciji u Bauerhin grupi. Zbog proširenja proizvodnje, kompanija je danas u Novoj Pazovi organizovala susret sa onima koji traže posao. Na teritoriji mesne zajednice Nova Pazova već imamo radnike i ukazala nam se potreba za proširenjem proizvodnih kapaciteta, samim tim i zapošljavanjem novih radnika, a istovremeno želimo da olakšamo dosadašnjim radnicima dolazak na posao tako što ćemo uvesti novu autobusku liniju. Interesovanje radnika je veliko budući da je kolektiv veliki i da poslujemo 9 godina vrlo uspešno, da se proizvodni kapaciteti šire i da uskoro privodimo kraju novi proizvodni pogon. Dan karijere, kako je nazvan ovaj susret, bila je prilika da nezaposleni dobiju informacije o zapošljavanju u kompaniji IGB, a stručni tim predstavio je potencijal, principe dobre poslovne prakse, sistem obuke i mogućnost neprestanog napredovanja. Od ove firme tražim posao bilo šta. Može biti radnik u proizvodnji, može biti radnik u magacinu, radnik na pakovanju ili obezbeđenje ili šta već firma ima da mi ponudi. Očekujem posao, već 20 kusur godina sam na birovu. Niko ništa ne nudi, onda juriš ovako. Pa ja sam operativno pripremio planiranje, time sam se bavila 8 godina u jednoj našoj firmi i voljela bi kad bi mogla da radim to, ali ako ne može to, onda nešto drugo slično to. Koliko dugo već čekate posao? Sada tačno godinu dana. Pa ovo mi se sviđa, da ima nas dosta koji ne radimo, a ne stignemo da dođemo recimo direktno do firme, jer mi podnesemo recimo prijave i dođemo do kapije i tu ostavimo i onda čekamo, obično nikad to se ili ne vrati ili šta ja znam. Interesovanje je bilo, a šta oni koji zasnuju radni odnos mogu da očekuju? Svaki čovjek koji zaista traži posao i ukoliko tog prostora kod nas ima, može da nađe dobre uslove rada, može da nađe siguran izvor prihoda i može da napreduje. Mislim da je u ovim vremenima najvažnije od svega da ljudima ponudimo nešto što se zove sigurnost. Briga o zaposlenima, kao i članovima njihovih porodica, je strateški cilj i na njemu se insistira od osnivanja kompanije, ističu u IGB Automotive.